Hvala ću za tišinu pitanja za Filipa Cara. Dobar dan, Darko. Zdravo, Care. Kaže ovako, da li si shvatio da si sam kriv za sve što ti se dešava jer si prvi prišao Maji? Pa može se uzeti tako u jednu ruku. Pričam s Aleksandrom dosta o tome. Smatram da ima istine u tom pitanju, u toj konstataciji gledalca. Ali opet... Šta si želeo da postigneš tim prilaskom njoj? Da dokažeš da možeš da je ponovo imaš za 5 minuta, da je džojstik od tebe, da ona tebe još uvek voli, da nije slaba i ravnodušna? A znaš kako, sve mi se sklopilo nešto i s Aleksandrom sam se svađao u tom momentu i Maja me, Maja me provocirala konstantno i sve nešto i popio sam baš puno tu noć i sve se to tako izdogađalo i jednostavno, eto, došlo mi, napravio sam to što sam napravio. Vrlo brzo sam shvatio da mi to što radim nije dobro, nije više potrebno. Povukao sam se iz toga. Sad, da li je to dobro što sam uradio, pa Maja više nema neke određene argumente koje imala tada i neke stvari ne može tvrditi koje je mogla tvrditi tada, jer sam ja uspio da to pogazim u tih dan, dva, sat, dva, koliko već. Da li mi to trebalo ili nije, nemam pojma. Svakako sa Majom, znaš kako, i da nije bilo, i prije toga je vrlo slično bilo. Vrlo slično sam ja dobivao i provokacije, direktne, indirektne i... Nisi čuo, izvini, Majin odgovor na jedno od prvih pitanja u emisiji, nisi bio tu, gde je Maja ponovo istakla da gledalci su joj poručili da ona tebe ne zanima i da ti nju ne gledaš, da je ne peckaš i tako dalje. Ona to vidi drugačije, ona misli da ona tebe i dalje i tekako zanima. Ja izvini Darko, izvinjavam se tebi, što ja nisam bio odmah od početka emisije. Imam ja svoje, samo da završi gospodin. Znaš kako, ona će uvijek, svako će imati svoje mišljenje, ona će uvijek zaključiti nešto svoje, koji ja, koji svako. Ja sam odlučio da ne budem s tobom neprijatelj, da se s tobom ne svađam kako za stolom, tako van stola, da sebi prvenstveno ne priređujem onakve situacije kao za badnje veče. Nećeš biti neko kog ću ja ovdje totalno ignorirat, od kog ću ja bježat nešto. Neš biti neko ni sad da ja dođem nešto da sjedim, pričam s tobom. Znači, najnormalnije ono, kako bi ti rekao... A to moguće u slučaju vaš? Pa moguće, šta ja znam, znaš kako, s njom treba biti... Ja sam to rekao i njoj direktno, nije tajna. S njom treba biti oprezan, treba balansirat. S njom ne treba ni ljubovat, ni ratovat. Nešto između. Tu malo njoj i sve super. E, mogu ja? Majo, razvoli. Da. Pa, vidi. Sve bi to bilo u redu da se samo on pita što se tiče cele situacije. To što on misli da on može sa mnom kako on hoće, to se malo zezno iz razloga što može to sa njegovim poslušnim kombinacijama, devojkama, šta god da mu dođu sa mnom. Ne iz razloga što sam ja ovdje slobodna i mogu da radim šta god poželim. Ako mi se penje na sto ovaj sad, ja ću se popeti na sto. Ako mi se penje na nečiju glavu, ja ću se popeti na nečiju glavu. E, u tome je razlika. Evo, izvini, ovdje kažu, evo još jedno pitanje. Pitanje za ja volim svog dečka. Znaš li koliko si se ponizila onako prostačkim ponašanjem koristeći zadatak? Kada ćeš shvatiti da te car neće? Pa možemo i da se nadovežemo. Pa ja mogu da radim što god hoću, s obzirom da su se ove svetice pokazale kao jako moralne, poštene devojke. Jebi ga ja ovako, da kažem, nemoralna i loša devojka, moram da isplivam na videlo i nikako me neće pogoditi bilo što, bilo šta. Jer ja znam zapravo šta je istina i kako stoje stvari. Mene ne može niko da poljulja jer ja nisam labilna ličnost. Osim nisi kada sam... ljuljaška, na primjer. Nisam ljuljaška, tako je. Nisam, samo sekund. I osim kada sam u emotivnom odnosu. Ja sam samo u emotivnom odnosu, zato Filip kaže, to si u pravu 100%. Sa mnom ne treba ni ratovati, ni... Ljubovati. Ljubovati, tako je. Sa mnom treba biti vrlo oprezan. Što u prijateljstvu, što u ljubavnom odnosu, jer mene ko jednom povredi, na bilo koji način, mnogo loše prođe. Tako da, ja sam neko ko sebe da 100%, a za uzvrat, ako me neko povredi ili mi uradi nešto loše, ili misli da može da mi uradi loše, zavisi u kojim dozama, granicama, ja u tom trenutku to dozvolim, e onda se malo kolo sreće okrene. Ja ću reći, Darko, iskreno, jedna jako bliska osoba meni, napolju mi je rekla, onako pričali smo normalno prije mog ulaska, radi se o jednom mom prijatelju koji mi je rekao, ej, vidi,
ti znaš najbolje. Ideš tamo, ja nikad nisam bio tamo. Nemoj I sad da ja da ti pričam, da, da ti ovako ja ćeš, savjet, onako ćeš. Ali evo, moj neki savjet prijateljski, drugarski ti je da ti Maja ne treba za tri života. Ja sam rekao, naravno, ali nemojte se začuditi. Budete li vidjeli u nekim situacijama da sam korektan sa Majom ili okej? Okay. Pa to ja ješ od njega, pusti ti to što ja on priča. Ja znam do koje granice... Ma pusti ti granice te. Evo sad ću ja da ti kažem mojem. Ja stanite, molim vas. Pa vas dvoje ste prešli granicu još kod Bilala na krevetu dok ste bili zajedno. Tako je, nije to Bilala u krevetu. Taj krevet sam isključivo ja donala dok je on bio u izolaciji. Znači ja kao žena sam donala taj krevet. Da se razumemo. Da pričamo malo o nekim malo životnim situacijama što se tiče ovde u kući. Ali kad smo već kod mog bivšeg dečka i sadašnjeg reality muža, nikakav problem. Da, desilo se to na krevetu što se desilo. Ja sam rekla zbog čega se to dogodilo i to stojim iza toga. Apsolutno, išlo se do granice do koje sam ja dozvolila. Prema tome da je neko bio pijan, ne možeš ti da budeš pijan sat, dva, pet. Ne možeš da budeš pijan dan, dva, tri. Ja nisam pokušavao dalje od toga. Onda naprsno... Ja, Darko, izvini, ja nisam pokušavao. Ona kaže, išli smo do one granice do koje ona htjela. Ja nisam dalje te granice htio niti pokušavao. Kako nisi htio, rekao si da želiš da imamo seks? O čemu pričaš ti? Ma to su gluposti. Nisu gluposti, Darko. To su gluposti. Nisu gluposti. Da oni želeo seks, da ti nisi htjela. Samo si daješ najavu ženi, je, ja želim da imamo seks. Mu, kako bi te rekao? Pa nekim ženama treba se najavi. Ja se izvinjavam, popodnevni termin. Rekao je, kako bi te sad j... Veruj mi, ja nema potrebu da lažem. Čim ti... I šta si mu ti rekla na to? Do tog posla nema ništa. Ne, od tog posla nema ništa. Zato što ja nisam na čiviluku i nisam gospođica Ofinger. Zato što ja ovdje diktiram kako će biti i šta će biti. Molim te, mogu te nešto pitati? Opet bez veze ulazimo u raspravu koja je totalno nebitna. Ajde, zato što ti kažeš bio sam pijan. Molim te, izvini. Ne, nisam završila, samo rečenicu zaboraviti. A što se bojiš mog pitanja? Bio sam pijan, ne bojim se. Evo ja priznajem to. Bio sam pijan. Možeš ti priznat to? Ti si bio pijan dan, dva, tri, nego si uključio razum. Shvatio sam. Koji razum? Ja nikad čim ponelo ga je srce, a onda razum koji ipak... Tako je, bolje da ne idem ja ovdje krvavi skasnođen jer ću flertovati kao što sad... A ti u potpunosti odbacuješ mogućnost da se on pijan sprdo s tobom i da je želeo da te namagrči. Odbacujem i ja znam što je istina. Jesi ti insistirala da spavam kod tebe u krevetu? Nisam insistirala. Bebica je insistirala onu noć i molila mi Vuka da idem u krevet. Da dođeš, da se družimo. Ja sam otišao iz kreveta pored tebe, di smaja ono... Ne da spavaš, sve vreme su gubice bile tu. Znači, ne da spavaš. Ti si insistirala svaki put da idem. Rekla sam ti idemo malo da pričamo, ali ne bih ti dozvolila da spavaš, jer si htio i prvu noć da spavaš. Čekaj, ti si... Ma nije istina, istina Maja. Istina je. Ma Maja, zadržavala si me. Jesam te zadržavala da pričamo. Pa vide, gledalci, a ne sigurno da ostaneš tu da spavaš. Ti si insistirala više puta da spavaš. Pa ti si htjela seks, čim si ti krenuo sa mnom da se pipkaš, ja nisam htjela da dođe do toga. A, ti si zaključila da sam. Da. Tako da, Darko, veruj mi, upalio, Filip je jako inteligentan, upalio on razum, rekao, idem ja, druže, tamo gdje je razum, gdje će neko da ćuti, da mi klima glavom, bolje nego kod ove ludače koće da me masakrira u njegovoj glavi. Ja sam imao životne situacije. Boki Simić ti nije prijatelj. Darko, ja sam imao ovdje životne situacije kakve niko nije imao. Ja sam ovdje se nosio stoliko ljudi s koliko se nijedan učesnik nije nosio. Meni su ovo smiješne stvari, ja ću gledati da budem tu okej. Vidjet ćemo, idu praznici, bit će zanimljivo pratiti da li će se među vama nešto ili šta desiti. Tako je, idu praznici, budite veseli, raspoloženi, no stres. Tako je, hvala Majo, hvala care, nastavljamo dalje. Pitanje za Anđelu Đuričić. Anđela, dobar dan.